Ovim projektom biće obuhvaćeno 400 osoba sa invaliditetom u Smederevu. Ukupna vrednost projekta sa kojim je konkurisao Dom zdravlja je 1.850.000 dinara, od kojih će 1.250.000 obezbediti Ministarstvo zdravlja, a 600.000 dinara lokalna samouprava. Dom zdravlja će ovaj projekat realizovati u saradnji sa Gradskim savezom socijalno-humanitarnih organizacija Smederevo. Na osnovu potpisanog sporazuma o zajmu između Vlade Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj, Ministarstvo zdravlja je za realizaciju projekta obezbedilo 12,5 miliona evra, a na konkursu su izabrana 22 projekta domova zdravlja, između ostalih i projekat Smederevskog doma zdravlja. Navedenim domovima zdravlja će biti dodeljeni ugovori o grantu u sredu u klubu poslanika u Beogradu.